Šta je radio? Ovde se je masirao noge. On mi stvarno masirao noge. A tamo nije stvarno? Ono što je. Kako? Ovde je masirao noge. A ne, ne. Ja verujem Filipu. Ki je sada rekla, ovde mi je stvarno masirao noge. Kao da na onim prilozima nije bilo stvarno ono što ste rekli. Pa ne, zato što ti nešto bilo, rekao, stvarno mi masirao noge. Aha. Ovo si očigledno. Meni se učinilo drugačije, da sam razumela. Evo, meni da sam gremo gledala, nije izgledalo kao masiranje nogu, ali ja znam da jeste, tako da... Opet vi znate. Pa mislim, vi najbolje znate. Konkretno da daš odgovor, zbog čega si to uradila svesno, a znaš da će to biti... Pa mene, pa mene! Evo, reći ću vam jednom rečenicu. Nikako ne dobijemo odgovor. Evo, zbog čega? Mogu da... Odgovorit ću kad je prestane. Ti si vrlo pametna. Evo, odgovorit ću ti kad me prestaneš da me pustiš. Odgovorit ću. Odgovorit ću ti kad prestaneš da pričaš. Ajde, izvoli. Evo ovako, zašto sam to uradila sve? Da. I zašto sam... Zato što... Čekaj, Mićo, da nam kaže. Ja govorim da zajedno 7 dana, šta je štitim, čoveče? Ovo je zamret petih, šta je štitim? A mi se jebali zemljače moj. Dobro, nisu, čekaj da kaže. Zaljubljeno si, sebi nemaju veze. Reći ću, zato što... Ovo je privlačnost, drugo je zaljubljeno. E, jelo, ajde da kaže. Za... Hoću da čujem odgovor. Da odgovorim, Saški, na pitanje koje me pita već 5 puta, već sam odgovorila, nisi me čula od milijana ljudi. Pa ne, nisam konkretan odgovor dobila. Zato što sa Filipom, koliko smo se zbližili, ja nisam smatrala da radim bilo šta loše jer ga ne gledam tako. I nisam se osjećala neprijatno. To je jedan deo. Neće, nisam završila. Ali si izvesna. Nisam se osjećala neprijatno. Nisi, ali ne, to nije odgovor. Pa Kija. Hvala, to je to bilo moj odgovor. To nije odgovor. To je moj odgovor. Ja te pitam konkretno. Ne znam šta želiš da ti ja kažem. Ti si znala. Znala si da će to izazvati veliku pažnju i polemiku. Zbog čega si onda to uradila? Da sam ga gledala drugačije, gledala bi tako, ali ja ga nisam gledala tako. To apsolutno nije odgovor. Ja te pitam, jedno ti odgovaraš drugo. Uporno. Ali ne mogu da govorim nešto što ti želiš. Pa znači, nešto ja želim, nego ono što jeste. Ili si to namerno, znači namerno si to uradila zarad marketinga, da se podigne toga buka i polemika. Nisam ništa namerno uradila, nego nas dvoje smo jednostavno... Ja tebe pitam i ti uporno izbegavaš odgovor. Ne, ja sam tebe odgovor. Ne, to što ti misliš, želiš neki odgovor. Nešto ja mislim, nešto ja mislim. Zato što nisam njega gledala tako i ne mislim ništa loše. Pa nije... Kara žene po realitiji. Ako ima takvu reputaciju. Pa kako meni niko nije ovde postao prijatelj? A ne razumem. Ne razumem što je on loš ako ima takvu reputaciju. Ja ne kažem, meni on ovde možda najbolji. Pa šta onda, ne može imati drugaricu? Ali ja njemu nisam svoje tajne poveravao, spolja ni on meni. A šta on ne može imati drugaricu? Meni je on bio blizu, meni je on nemožao. Evo, došao u zadrugu, baš Kiju, Slobinu, ženu, da je poverava tajne spolja. Nemoj mi, molim te, Kija, svojki pamet. Ja Fiću vrlo dobro znam. On je ovo sad ređete njega, ali nema veze. Znači, on je etiketiran tako. A zašto ne pogledali Kiju, zašto ne vidite Filipa šta je tako? Pa Filipu i govori. Pa vidiš... Zašto radite cijelo vrijeme? Zašto, zbog čega? Pa ne, ne napadamo, ja sam... Ne gledate po prijateljstvu. Mićo! Jer muškarac jebe, ne jebe žena. Neka kaže, ne bo nije žena. Jebe žena, to je zamjela teza. Zato ti kažu zašto Filipa ne napada. Filip je dečko bio sjeban zbog Marijane. I to je meni rekao. Svidela mu se Kija, ustao je i priznao je. Postoji privlačnost između njih. Ona je ta koja je dopustila da Fića napravi koje. Ja da sam muško, gurala bi penis u svaki. Svake koje mi da kao Jacksonu. Jelena, izvini. Pa što ne kaže? Pa što ne kaže? Ti gurala. Pa što ne kaže? Zato što štiti nju. Kako štiti nju? Čega bi me štitio? Zato, nemoj
Kija, molim te da se poliraš sad ovde sve da nam pravite budalje. Filip je izabrao! Filip je izabrao Marija Anu i to mi je logično zato što je voli. Ovo je samo privlačnost i seks u tom trenutku i kraj priče. Ali zašto bi mene štiti? Štitite zato što mu je glupo da prizna i zbog Ardije, zbog toga što ste napravili dogovor, da to niko ne zna. Mislili ste da se neće svaznati. Meni je krivo što on ne ustane i ne kaže. To je tako bilo, to je tako da brani svoje dostojanstvo, nego čuti i sad sve nas mora da sluša. Treba da ustane da kaže. Ja moram da slušam vas, zato što to nije tačno. Ti si kriv, bran. Ti si kriv, ti si ta koja je ušla, predstavila se kao žrtva ovde i slovu branila, a ne on. Marijanu. A Marijanu, da. A njoj, njoj. A ne, ne spašava to Filipa. On je lego sa njom u kreve, znači, kradu mi za to. Dečko je lego, dečko je otećan, priznao. Pa onda priznaj, reci. Šta da priznamo, dečko je priznao da mu se sviđa. Marijana raskinula sa njim, on je hteo sa Kijom nešto, ona je ta koja je dozvolila kraj priče. Ja nisam rekao. Ja ne znam da li je jedno, ali da nas prave budalama vidi se. Ne, nego su ispirali veš i kopa je pala, pa si tuširala pa ono. A nemoj da me zajebavaš, Mića. Nije sporno, ženska, nije sporno, ali muškarac treba da kao one Filoće nebako rekla. Evo neka kaže Filoć. Neće, bre, štiti je, bre, šta ti mi je jasno, štiti je, bre. Mića, ti ideš, ako ćeš se opuciti od dalje. Govoriš će kako da se ponaš kao o meni. Ljudi, nije ništa bilo, prekinite da smarate više. A sam ja glupa, tako me i nerviraš. Sve jebi, sve jebi. Dušice, ovo je sve reality, kod me do morala, go home Jenki! Ona je prva nama ovde, o moralu pričala, još ovdje do morala. Ona se s vama igra, kako je ovdje. Da, ali ne razumem šta, po tom snimku ti vidiš da sve nešto radio. Kija, on je isto ovo radio sad poluga na početku. Izvini, molim te, ali možeš i slabije. On nije radio u kupatilu to sve sa Lunom. Upravo je on to radio priču. A ti si radila, ovo je početak. To je početak, je mnogo gori. Ja ne, prvo, ja ne bih nikad to uradila. On nema šta da mene krije, brad, šta da me brani. Kija, koliko je provizno, sad je prosto čutiš, to ovako se ne vjerira. Dječko hoće u zemlju da potone. Izabro je devojku koju voli, koju jedan čeko nije mogo da prođe preko toga. I ja ne bih to uradila. Isto bi se ponašala kao Filip, zato što dečko jednostavno neće to da uradi. Morana! Morat ćemo ponovo da pravimo priču. Neka ljudi misle što ga hoće. Svakog čuda tri dana dosta, bit će i ovoga. Hvala, ljudi. Ja znam što motora misli, otišao, ja kapiram što treba primiti. Žutim, gospodo draga, muškarac je taj koji jebe i on treba to da kaže. Ali devojka je ta koja mu da! I kraj priče. Evo, samo za drugari, Miljana se javila. Ništa ne brani, spola, ništa nije spola. Volju tu, njemu pristup, svi za mi se riba. Za drugari, samo moment, Miljana se javila za reč. Miljana, izvoli. Dobro večer, prelepa si kao i uvek, dobro večer svim gledalcima. Da, pa što se tiče Kije i Filipa, evo ja sada ništa ne komentarišem. Sinoć sam apsolutno sve rekla i sve mi je bilo kristalno jasno i bez tih snimaka. Isto takođe sam rekla... Miđo, čutala sam dok si ti pričao, nabav Miki, napamet mi ne pada da se nadglašam sa vama, kažem reč kad dobijem reč od voditeljke priče, jer ne želim stomak da me boli kao što mi je jutra zboleo. Da, znači sve sam prokomentarisala, rekla sam, Ilice, rekla sam i kada biste im pustili snimak, da bi vas oni ubeđivali da ono što vi vidite da to nije tačno, da je to zapravo nešto drugo. Ja ne znam šta na ovo treba da se prokomentariše, sve je kristalno jasno. To što Kija kaže, to je samo odmamreni mehanizam da je htjela to da uradi kako bi se pričalo, kako bi marketing da pravilo oko toga. Ja ne znam ko na taj način voli marketing. Ja ne znam ko na taj način voli marketing i kome je cilj, znači njoj je cilj da bude žrtva. Ja sam lepo rekla pre neki dan da iskoristi celokupnu situaciju u svoju korist, mislim na... slovu i to što se dogodilo. Međutim, opet ne može da bude žrtva, zato kažem u nekim situacijama, meni je nje žao. I celokupne situacije sa slobom i sa lunom. Za to mi je žao. I mnogo mi je žao kada sloba viče na nju i ta celokupna dešavanja. Sebe stavljam u njenoj koži. Ali, uvek postoje ono ali. Ona je našla Andrija. Šta sa sloba je ona? 1-1. Sada sa Filipom vara Andrija. Znači, sve je...
Andrija, 2-1 povela. Znači, to je 1-0... To je... Da, nema veze. Dobro, dobro, gov, proznog je 2-1. Niki, molim te, ne dobacuj kroz proznog. Nisam ja čolak je. Tako da, ovo dušice, kako se zove, sve sam sinoć rekla, uopšte njoj marketing nije potreban na taj način. Hajde, da je marketing potražila Ana ili Sanja ili Marijana. Ili, ne znam, Nena, pa da razumem, žele su da naprave pompu da se priča o tome. Ona prvo to ne bi rekla, nego je to opravdanje. Znači, ovo je vređanje inteligencije svih nas ovde, a ja to pričam od prvog dana, da su zaljubljeni Filip i Kija, da vidim, znači, dobro sam psiholog, ne, znam da ocenim muško žensko odnos, vidim kako se odnos jedan prema drugom. Tako da ja više ne dozvoljavam da niko vređe inteligencije. Gledoci apsolutno sve vide. Niko ne može da čita crno sa nama, ja kažem Milanu, hajmo ti i ja u hotel da se pokrijemo. Znači, ne možeš u mraku. Drugo, kamera ne čuje, moraš da budeš vešt u tome. Znači, možeš ti da kažeš i ovako u sobi. Znači, ja u to ne verujem, ne verujete ni vi, ne veruju ni gledoci. I mislim, ja sam se iskreno nadala da će Kija biti u top 3, ali sudeći po ovom njenom ponašanju, ona nimalo nije nimalo žrtva. Što pričate o finalu uopšte? Ona je nastavila da bude onakva kakva je bila u početku. Ona se bukvalno ustrela, izvinite sad što kažem, i sada se vazi davice, i to je to. Opet kažem, žalim. Ja sam rekao da ništa nije bilo i stojim iza toga, ostavim priču što je ti, stvarno me ne interesuje. A mene interesuje, mene svi napadaju, tebe niko ne napada, mene svi napadaju. Šta je da radim, kako da... Ja sam rekao, reci ti, kažeš jednu rečenicu i čao, brate. Ja sam sinoć popizdo ovde i ne pada mi napavet više da pizdim. Se pravdam, boli me kurac. Svi znaju da se vidi ispod organa i faca i sve. Nego sad kao, znaš, u mraku se ne vidi ništa. Šta? Da, zato i neće da me brani šta. Kako te ne... Brani nas, brate, jer ništa nije bilo. Ja to znam, ali oni mene napadaju, ali što tebe niko ne napada. Brate, kažeš, ok, sedneš. Čim se raspavljaš, brate, odmah, što ovo, što se kažeš, nešto nije bilo, stojim iza toga, ćao, sedem. Ja sam sinoć kao debil ovdje penio, brate, pola sata, i šta sam dobio? Ali oni mene odirnaju. Kažeš, ok, ok. A meni to nije ok, to što mi je da nepravda. Te, reč, šta može reč da ti stavlja? Reč. Da mi nekome sudimo. Ja to nisam zaslužila. Ja ovo sve nisam zaslužila. A sad ti kažem za sve ovo, ja to nisam zaslužila. Ovdje je tako. Znaš, bukvalno na sve, ja to nisam zaslužila. Ugotovo ne da mi se priređuje ovako nešto. Nego uopšte, kažem generalno, ko smo mi da nekome sudimo? Oni najbolje znaju šta oni imaju, šta imaju i da li imaju ili nemaju. To je njihovo. Vreme će svakako pokazati. Mi smo tu da komentarišemo, da nešto primetimo ili ne primetimo. I, pa dobro, to je njihovo. Mislim, tako da, ne... Znam šta će ovdje ustaviti da kažem što te ne napadaju. Mene napadaju zato što je njima lakše, očigodno da me napadaju, me nazivaju kurvom i tako dalje. Čekaj, da li bi ovako branio da je ovdje Marijana? Ili možda, nije, možda jesi, tako dalje. Ja bih rekao svoje, rekao bi njoj, kaži sedi, brate. Ovo je ono što si rekao, da je to... Ne, što sam ti rekao da ja nisam sve ovo zaslužila. Kako kaže, nisam. Pričamo za ovo, brate. Ja i kažem. Alo, nisam ja kriv! Alo, nisam ja kriv što sinju napadaju, mene ne! Pa nisi reći kraj priča! Pa kaže me, brate, da kaže i da sedne, brate. A neko ja sinoć da penim ovde i šta? Ništa. Sada sam podigao pritisak sebi. Otkud mi znamo da uopšte taj Andrija postoji? Nebitno je. Da li on je dečko? Ona je uzastopnija. On postoji, a da li je on njen dečko? To je pitanje. To su pričali i pre, brate. Da li imaš dečka, da li ovo da... Pričajte! Da li oni se dalje vode time da je bilo nešto između tebe i mene? O tome se radi. Nije pitanje moj dečko, nije pitanje od zaljubljenosti, nije pitanje ništa, nije dalje bilo nešto. Tema može se voditi dok god se nije ložimo.
Ja ni ne slušam šta priča zabavljena kurac. A daj me zabavljena. Zato što smo rekli, brate. Zato ti možeš ovdje da rešiš, ja ne mogu, meni je to spolja. Kako ne možeš da rešiš? Znači, kako ja mogu? Ja mogu njega da nazovem da mu kažem tako nešto. Ti ovdje možeš to da imaš, imaš nju ovdje i možeš da kažeš. Ja ne mogu njemu da kažem. Kažeš neku kameru. Reka sam jedan puta u vredi kad se govore. Ne možeš da utičeš nove ljude šta će oni da misle šta će ja kažu. Sinoć je bilo još gore, brate. Ja nisam ovo zaslužila. Ti to bilo dobro znači. Oni tebe napadaju zbog njega. Znaš što sam? A ono o čemu smo pričali? Ili me Duška Binu, ja ću Šolju. I onda ćemo reći, Miki je Duška Binu ribo, ja sam već za Šolju. Tuša, ti ja ne rekao da će pomisliti u pravo je bilo. Djeci u 9 sati buštaju. Jedno djeta u sve. Ali ti je govno spav. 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 A mene napadaju ljudi za nešto, za ovo. Svi smo se okupili smjera. Oni dvoje su izašli i rekli da imali smo seks. Evo, oni uporno pokušavaju da mi kažemo kako smo imali nešto. I kamera i ceo zid i samo smo držali. Ogledali smo gledalo da ne padne zbog 7 godina. Ti šoumen u Bokice ušima, Kija je postala pravi šoumen jer je najsmešnija u vili. Znači, 3 dana joj se samo smeja njenim izvalama. Tako da je ona najveći šoumen ovde. Pomirite se, nemojte više da ljubomorišete. Dušice, jel mogu ja nešto? Smog stanovi? Naravno, da ne. Ko je uveć cijelo ide mi se mnogo? A što se tiče mojih godina i mog životnog iskustva, i onoga što sam vidjela na snimcima, jer svako od nas gleda različito i tumači različito. Smatram da je odnos između njih dvoj... Neću zaboraviti, zato što sam mislila da smo... Da. Ja sam mislila da smo mi prijatelji, ali ovako da ispod debilčina ne mogu. Ija postigla svoj cilj. Ona je od sinoć najpoželjnija žena u Srbiji. Bravo, Kija, svaka ti čast. A vi koji mislite drugačije i želite da pravite ljubomoru, jer ljubomorišete, imate problem. Kija, svaka ti čast. Mabar u onzi, a one se upiše da budu ono što si ti. A ti si samo svoj sobica napravila priču. Svaka ti čas, sve vas je! Znači, Danilo, kako sam ušao zbog Bore? Znači, stvarno je kuliran, totalno mi je nebitna osoba, nebitna, brate, ona... Ne možete, brate. Gledajući u Ekra, jer montiram emisije, 30 godina. Nego mi je danas, brate, Filipa nešto kao pića, ja ćemo završiti. Filip se smeje, brate, to je nepoštovanje prema me. Ali to je nepoštovanje prema meni, Jackson, ja nisam pogledala. Ti si lepe, teži od mene. Ode signamo malo. Skloni se, ja sam žena koja... A što mora da obraća pažnju? Ne obraćaš pažnju. Ja nisam obraćala pažnju, razumeš? Majke mi moja. Ne, nismo, pričamo nešto nebitno. To je moj muž, jesi čuo? Pa idi kući kod muža, igraj se s njim. Beži, beži. Pa kako radi žena koja neće da se igra? Ustala sam da kažem svoj stav. Ajde da se igramo kod njih dvoje. Ne interesuješ me? E, pa tako je trebala i ona. Ali ti me ne interesuješ. Ja pokrenem se. Šta je bilo da mislim? Šta je bilo da mislim? Ljubomorne ste! Ne, pitam te, ne. Kako pričaš o tome? Ne znam ti kako znaš da pričam i bit će onako da to jasno. Zato što nećeš da komuniciraš sa mnom, ne razumete. Ti što mene napadaju zbog svega ovoga. Ti pričaš neke reči, onda se to posle drugačije tumači, brate. Rekao sam ti. Kao ono za sredu i ostalo, razumeš šta ti priča? Ne veze s Mario Manom. Ako ja pričam o nečemu, ja vrlo dobro znam što ja pričam. A ti... I vrlo dobro...
zapravo znam šta se snima, Filipe. Sve se snima. Znam šta se snima. I ako ti pitam nešto, znači da pitam normalno i možeš normalno mi odgovoriš. A ti ovo što želiš, što insinuiraš... Ali ima dokazi, nećemo da kažemo, mentolko! Nemoj ti meni da kažeš da sam budala. Mogu i ja tebi da kažem da si ti budala. Pa naravno da sam budala. Pa naravno da jesam. Čista s vama ovdje. Hvala vam, ja sam rekla svoje, a vi se igrajte i dalje. Ajmo, Miče. Kija, ti si najzgodniji u jednom Srbiji. Kurac, da ja da kažem, sami se vide ti reći. Pušte tonski zabr. Meni isto, sve jedno, folirali ili se jebali? Bolje se jebali, zaljubili se. Što si toliko strastven ako ti je sve jedno? Nije mi sve jedno, neko ko drži dečko moralno predavanje. Pa nije ti tako, a? Ja sam dečko simpatišan. Ja sam mislio ona povređena i njega sad ude u ružno. Mislio si. Nije ružno uopšte što si je prevario. Ali to je tvoje mišljenje. Znaš što sam se sažalio na njenu priču? Ona gore od tebe dečko. Imaš osjećanje, znaš. Svako. Za drugari. Pogledat ćemo sada prilog koji iz tehničkih razloga